direktorka, dobar dan. Dobar dan. Ja znam sa koliko ste ljubavi prvo došli da radite ovaj posao ovde, s obzirom da vas znam kako ste po karakteru, a drugo, sa koliko ljubavi ste pristupili uređenju ovog dvorišta. E sad, danas ste nas pozvali, mi imamo slike koje ste nam poslali, da su vandali do sada se življavali na keju, međutim, noća su počupali sve ove klupe koje je komunalac postavio. Šta ste vi zatrkli ovde? Da vam kažem, nije mi bilo prijetno kada sam jutros došla na posao. Klupe nisu čupali, pokušali su da ih iščupaju, međutim, verovatno im je bilo teško, ali su počupali ove stubiće. Korpe za smeće, na to sam mislila. Da, koje drže korpice za smeće i bacili su prosto tako. Ne znam šta im je to trebalo. Ove korpice same su bile otkačene, razbacane po travnjacima, stubići iščupani, stubići koji su zacementirani. Znači, to je neko trebao silu da uloži i nekakav bes, ne znam šta već, da bi to uradio. Mi smo to postavili 9. juna, tačno, pamtim dan, zato što je tada bio Međunarodni dan arhiva i bilo nam je stalo i bili smo posebno srećni što se baš za taj dan to na neki način završio, taj prvi deo renoviranja i sređivanja dvorišta. Znači, tek je 20 dana prošlo i eto šta se dogodilo. Krivo nam je, sa druge strane, dosta truda, želje, ljubavi ulažem u sve ovo, moje kolege i ja, vidite, mi smo se sami organizovali, komunalno nam je pomoglo, grad takođe, da to sredimo i dalje će se sređivati jer još ima dosta planova vezanih za ovo dvorište, ali smo se naravno i sami angažovali što se tiče navodnjavanja toga, održavanja travnjaka, sređivanja cveća i svega ostalog i zaista sa puno ljubavi, ne samo zato što je to tu pa moramo da ga održavamo, nego zato što to volimo i što nam je drago što je to deo našeg dvorišta i okruženja sada. Inače da dodam, mnogo toga zatičemo kada ujutru dođemo na posao i sa one druge strane gde je službeni ulaz i koji se zaključava, verovatno pređu preko ograde, preskoče ogradu jer nije visoka i zgodna je za prelazak. Zatičemo limenke, prazne flaše, plastične i čaše od piva, od pića. Drugo još nešto da kažem, penju si ovim požarnim stepeništem na krov zgrade, na ploču i tamo smo zacisali plastične flaše zabodene u oluke, oluke izlomljene. Mi posle to sve sami popravljamo, skidamo. Nije za drugo, nešto će se desiti, neko od njih će se povrediti i posle šta? Dobro, normalno se pitanje postavlja da li ovo prijavljujete policiji, da li ste prijavili? Tako je, i do sada, i pre nego da ja dođem, prijavljiveno je policiji, a ja sam, znači, ovih dana kada smo sve ovo otkrivali i danas posebno zbog ove situacije, poslala dopis policijskoj upravi i baš i povodom toga što će biti koncert na Omladinskom stadionu u subotu, da malo više obrate pažnje u smislu da obilaze češće ovo dvorište, ovu okolinu, te noći i te večeri i da prosto rasteruju te ljude sad, da li su to mladi ljudi, deca, ne znam već, ali prosto mi je nezamislivo da neko uloži toliko puno ljubavi i sreće. Znate koliko kakav je odjek bio u gradu kada je to počelo sa sreće? Zgrada je predivna i ovo je dvorište. Otvorila se prema gradu, prema ulici, sad je lepo kad pogledate i sa glavne ulice. Prosto zgrada je dobila ambijent kakav zaslužuje kao ustanova kulture. Sad, da li imate mogućnosti finansijske, da eventualno imate noćnog čuvara, ili da ima sad tih nekih agencija koje se time bave, protiv vandala se mora boriti. Tako je, tako je. Pa imamo u planu, pošto te pomoćne radnike, kao recimo što je higijeničar sada, poslednjih godina uzimamo preko agencije. Moram da sada, pošto sam od nedavno na ovoj dužnosti, razmotrim i tu mogućnost kakva bi situacija bila i da li bi moglo nešto da se preduzme povodom obezbeđenja. Naravno, u planu nam je da napravimo i video nadzor za arhiv, jer i sami znate kakva se tu sve kvalitetna i dragocena i vredna građa čuva, ne samo za naš grad, već za ceo Pirotski okrug, za ostale opštine iz okruga i zaista je vrlo važno da svi i mi ovde, ali i svi zajedno kao grad, brinemo o ovom okruženju i ovoj zgradi. Ima li rasvete? Vi kažete da ima na zgradi rasvete. Na zgradi ima rasvete, ovde ne, ovde je bilo, međutim, koliko sam čula od kolega, te sijalice i bandere ne rade više, trebalo bi da dođe neko da to pogleda iz distribucije i moramo, mislim, da bi to trebalo da bude možda i deo, da tako kažem, jednog većeg projekta vezanog za ovo dvorište, da sve učinimo da se ova zgrada obezbedi. Pa dobro, i policajci mogu tokom noći makar da prošetaju. Da, ovo je ipak glavna ulica, centar grada, tu je gimnazija. Policija je naniže možda 50 metara. Mislim da bi trebalo češće da obilaze ovaj kraj grada. Ako ovaj prilog koji radimo na neki način skrene pažnju nekome i nekom
počne da brine o tome, onda smo uspeli. Ja vam želim da nastavite ovo da radite. Ovo nas dvorište vezuje za predivne uspomene kada smo bili mladi. Ovde je bila nekad bašta doma Jana i kad pogledamo ovo dvorište i ovu predivnu zgradu, nekako se osjećamo lepo, kao pravi Piroćanci. Jeste, ja mislim, Andrić kaže da na jedan gram dobra idu dva grama zla, međutim mislim da je taj gram dobra daleko vredniji i uporniji, a upornost je, čini mi se, vrlina iz koje se rađaju, iz koje potiču sve druge vrline i preko kojih ostvarujemo sve druge vrline, tako da ja ipak mislim da će to pobediti. Mi ćemo i dalje brinuti o ustanovi, o okruženju ustanove, kao i za grad uopšte. Borite se, imate našu podršku ako je to nešto. Hvala vam najljepše. Hvala vam puno. Hvala.